Umesto da se poveća obim posla za one koji po zakonu ugrađuju plinske uređaje, ljudi kada čuju kakva je procedura i koja je cena onoga što bi trebalo da im donese uštedu, neretko okreću glavu. Najviše mi smeta čekanje na dobijanje potvrde, odnosno to što državi moraju da plate čak dve takse. Stvari ovde izgleda providno da samo hoće pare. Nema tu ništa ni se zaoštrilo, niti je šta bolje, niti je šta bezbedno, niti je šta, nego ajde daj uzmi pare. Pa kad je organizovani kriminal ukapirao se najbolje uzimaju pare preko države, la? Oni su izmislili takse i takse i takse i fotokopire se i plati taksu i plati 100 taksi, a u stvari ista boca, isti sistem, isti majstor, sve isto. Prema novim pravilima, testiranje gasnog uređaja više nije toliko jednostavno. Ukoliko želite da se legalno vozite na plin, kada vam instalator postavi uređaj, morate sačekati najmanje nekoliko dana kako biste dobili atest. Umesto dosadašnjih 5.500, sada morate da izdvojite više od 10.000 dinara za tu potvrdu, kao i da obavite vanredni tehnički pregled, što ranije nije bio slučaj. Promenilo se to da je sad atest i dalje stoji na uplatnici 5.500, mada kad sam otišao da testiram od stranke auto, nije bio 5.500 nego 6.000, 5.640 dinara je bio atest, plus 360 dinara obrazac, odnosno potvrda o izvršenom atestu, odnosno ta nalepnica koja se lepi na auto, plus agenciji za bezbednost saobraćaja 3.000 dinara i dva puta po 250 dinara republička administrativna taksa. Dobra strana ovog zakona jeste to što bi trebalo da se iskorene instalateri koji nisu koristili originalne i bezbedne delove za ugradnju gasnog sistema. Sa takvim delovima ne može da se dobije potvrda da je sistem bezbedan koju izdaju Automoto Savez i Mašinski fakultet.